Prvi sa zvezdama, uživo iz Beogradskog dramskog pozorišta. Pronađi mesto. Ja, za novogodišnju noć je važna boja donjeg veša. Crvena uvek. E, začekaj, jel tako? Crvena. Crvena. Jel tako? Ali vidi, crvena znači da želiš da ti... Meni nisu platili ovi svi, ovaj spozor. Crvena znači da želiš da ti godina sledeća bude puna ljubavi. Jeste. Ali, ako nosiš žuti veš, znači da će sledeća godina ti bude puna para. Šta vi nosite? A crveni ili žuti? Ako nosiš žutu pištaljku, onda... Evo i ja. Žutu pištaljku i crvene gaće. Eto. Ne, no, žute gaće i žutu pištaljku. Može to. Ja sam na crvene. A crvena je ljubav, jel? Jeste. A žuta, a žuti veš... Nema plave. Zelena? Pa ne. Mislim da baš ima. A može i žuto da prekapelo po zavaku. Ništa, onda za novu godinu... Za novu godinu, bože moj, znate šta treba da obučete. Sad ajde, manje više ovdje. E dobro, e sad, evo još jednog običaja koji moram da podelim sa vama, a to je da ludi Japanci imaju onako vrlo zanimljiv način da isprate staru, da očekaju novu. Oni zadnjeg dana u staroj godini moraju da obave jedan čin koji se zove isplata računa. Tako je. A prvog dana u nove godini se to takođe obavlja, ali se zove prvi put na poslu. E sad, da li možete pretpostaviti o kom činu je reč? Trećem. Nije. Ono u najgore. Imaš još jednu pravu poruku. Zastavnik, evo nije. Nije. Drugi. Nije. E, odlično, preden. Kašta u kakakoj? Čini mi se. Čini taj koji moraju Japanci da obave kao isplatu računa i prvi dana posla. Harikiri. Pa ne znam. Pa harikiri, brate. Pa nije, ljudi. Pa seksualni čin, majko. Au, izvinite, mi to ne radimo. Pa mislim, isplaćuje se. Isplaćuje se stara godina tako što se, jel, isplate računi, a uđe se u novu kao prvi dana posla. Eto, to je to. Udimo ovo sunce. Dajmo jedan veliki aplauz za seks. Dajte. Pa i treba, rekli. Mi to ne radimo, mi smo u Srbiji, mi samo plaćamo račune. Zato nam je to, kako bih rekla. A čekaj, jel mi možemo da isplatimo to isplate računa do kraja godine? Smo u situaciji da isplatimo ovdje do nas? Pa, znaš kako, trangi, frangi, preživiš do 15, posle 15... Dozvoljeni minus čekovi, kreditna kartica jedna druga, treća... I isplatiš račune. I pola. I ništa seks. No kakav seks, ko se još seća seksa? To je za sirotinje. Za sirotinje, pa da. Prvi sa zvezdama, uživo iz Beogradskog dramskog pozorišta. Pronađi mesto.